U svakodnevnom govoru često čujemo opise ljudi koji imaju određene poremećaje ličnosti i oni su nekako uobičajeni, recimo. Kaže se za nekoga da je emocionalni vampir, pa se onda recimo kaže da je neko narcis i manipulator, pa se za nekoga kaže da je vrlo toksičan čovek, težak čovek, kaže se za nekog da je psihopata, kaže se za nekog da je čudak, osobenjak, nekako u svom nekom svetu živi. Pa ćemo čuti onda kakva histerija od čoveka. To su u stvari sve opisi ljudi koji imaju poremećaj ličnosti. Ono što je karakteristično za osobe koje imaju poremećaj ličnosti jeste da imaju pre svega vrlo nefleksibilne i neadekvatne obrasce reagovanja u različitim situacijama, u međuljudskim odnosima i u različitim situacijama koje podrazumevaju izvesne adaptacije na neke stresogene događaje. Ono što ćemo takođe da primetimo kod osoba koje imaju poremećaj ličnosti jeste da imaju ozbiljne teškoće u radu i u ljubavi, opet zbog tih neadekvatnih emocionalnih doživljavanja. Ono što je takođe njihova karakteristika jeste da, kako se to kaže, uvlače se pod kožu, što nije uvek samo u pozitivnom kontekstu. Ono što je tu problem jeste u stvari taj problem sa ego granicama koje su vrlo nestabilne. Zbog toga oni ulaze i u različite konflikte sa ljudima i generalno oni doživljavaju da imaju problem sa drugim ljudima, dok drugi ljudi upravo imaju problem sa njima. Za ljude koji inače imaju granični poremećaj ličnosti, kao i za ostale poremećaje ličnosti, karakteristično je to da oni praktično nisu dostigli adekvatnu emocionalnu zrelost. Kada je granični poremećaj ličnosti u pitanju, on je posebno karakterističan. Čini se da u psihijatriji, inače, kada se dijagnostikuje granični poremećaj ličnosti, on se nekako, čini se, dijagnostikuje tako da u tu fioku se nekako smesti možda i nešto što ne pripada isključivo graničnom poremećaju ličnosti. Nekada upravo i neki mešoviti poremećaj ličnosti, a nekada i neki drugi entiteti koji se tako svrstavaju. Tako da se on relativno često dijagnostikuje u psihijatriji i postoji nekoliko jasnih određenja. Recimo, da krenemo prvo od opisa kako se opisuje osoba koja ima granični poremećaj ličnosti. Kaže se, recimo, to su ljudi koji su stabilni u svojoj nestabilnosti. Pa onda, recimo, opisuje se kao light motiv njihove verbalizacije. U meni je velika praznina. Upravo oni imaju takav doživljaj, da se u njima nalazi ogromna emocionalna praznina i to je specifična praznina koja boli. Oni upravo tako opisuju. Postoji nekoliko karakterističnih pojmova koji se vezuju za granični poremećaj ličnosti. Najpre taj doživljaj praznine koji imaju, koji je hroničan i koji je izuzetno bolan. Imaju vrlo burna, intenzivna emocionalna reagovanja, velike emocionalne oscilacije, često vrlo sniženu frustracionu toleranciju, dakle vrlo impulsivno, burno reaguju, nekako ne mogu da odmere adekvatno tu svoju reakciju. Dešava se i to često da dolazi do različitih samopovređivanja. Neretko se radi i o takozvanim apel fenomenima, kada oni u stvari imaju potrebu da pošalju poruku ljudima oko sebe, da obrate pažnju upravo na njih, zato što se osjećaju neadekvatno, često se osjećaju nevoljeno, zapravo imaju veliki problem sa relacijama sa drugim ljudima. Imaju bazično jako veliki strah od ostavljanja, od napuštanja. I čini se kao da sve vreme šalju poruku mrzim te, nemoj da me ostaviš. Stalno testiraju granice osobe koja je sa njima, do koje mere može da toleriše i čini se to kao da sa jedne strane imaju strah od toga da ih neko ne napusti, a s druge strane kad im taj neko priđe blizu, onda se pojavi jako veliki strah od bliskosti, koji u stvari potiče od toga što se oni lično osjećaju nedovoljno adekvatnim. Zapravo imaju strah od toga da kad im neko bude jako blizu, da je to ugrožavajuće za njih i da će možda, da će prosto i oni sami možda biti neadekvatni u očima
te osobe i da će ta osoba onda otići i napustiti ih. Tako da u stvari konstantne su oscilacije kada su oni u pitanju. Uopšte taj obrazac impulsivnosti je nešto što je izuzetno karakteristično za njih. U međunarodnoj klasifikaciji bolesti, granični poremećaj ličnosti u stvari podrazumeva emocionalno nestabilni poremećaj ličnosti, pa se on zapravo deli na taj granični i na impulsivni tip. I upravo se osobe koje smo ovako opisali tu i tako i dijagnostikuju. Graničnost je pojam koji je prvo uveo Otto Kemberg i graničnost podrazumeva u stvari 3 karakteristike. A to je difuzija identiteta, mehanizmi odbrane koji su centrirani oko splittinga, dakle ti primitivniji mehanizmi odbrane i očuvan test realiteta. I tu graničnost, odnosno graničnu organizaciju imaju i drugi poremećaj ličnosti. Ona nije svojstvena samo za granični poremećaj ličnosti, tu i dolazi do preklapanja kada je u pitanju dijagnostika, upravo zbog te granične organizacije ličnosti. I važno je nekako to prepoznati i razumeti. Šta u stvari to podrazumeva? Dakle, kaže se kod ljudi koji imaju graničnu organizaciju ličnosti, mehanizmi odbrane su centrirani oko splittinga i oni su u stvari primitivniji. To znači da su to mehanizmi odbrane koji su recimo normalno postoje kod dece na dosta ranom uzrastu. Mehanizmi odbrane inače nam služe da možemo da nekako da prihvatimo život u periodu kada možda nemamo objašnjenje za to, da možemo da izbalansiramo različite reakcije u periodu opet kada nemamo dovoljno objašnjenja, a imamo burne emocionalne doživljaje. I upravo kada dete primenjuje recimo splitting, ono u stvari negde ne može da napravi adekvatnu integraciju objekta. Dakle, on posmatra svet kao crn ili beo. Dakle, sve je crno ili belo, dobro ili loše. I to je onda nešto što se uočava i ljudi koji imaju granični poremećaj ličnosti i uopšte graničnu organizaciju ličnosti. Da upravo ne mogu da ni sebe, a ni druge ljude da razumeju u kontinuitetu. Dakle, ne mogu da razumeju da smo mi kontinuirani u vremenu i da u tom smislu smo celoviti, nego nekako kao da u jednom trenutku nekoga obožavaju, u drugom trenutku tu istu osobu mogu da mrze. Upravo zbog toga što ne mogu da je posmatraju kao celovito. I to je taj isti mehanizam koji oni primenjuju i na sebe. Dakle, oni i sebe na isti način doživljavaju. Zbog toga, kažemo, nikada se ne postiže ta stabilizacija adekvatna, ne postiže se stabilizacija ega, da osoba razume upravo sebe u celovitosti, da razume, da nikada ne dolazi u potpunosti u stvari do te integracije ega. I otuda u stvari dolazi do problema. Onda naravno koriste se i drugi mehanizmi odbrane koji su centrirani oko splittinga, zapravo oni koji pomažu u tom splittingu da se održi. Zato što je naravno jako teško, s obzirom da govorimo sada već o odraslim ljudima koji imaju dosta složenije probleme u životu, a i dalje funkcionišu po ovim obrascima i to pravi ozbiljan problem. Znači, sve to naravno uz očuvan test realnosti podrazumeva u stvari tu graničnost. Sad, granična organizacija ličnosti, takođe jako je važno negdje posmatrati ličnost kroz taj kontinuum. I u knjizi profesora Švrakića i Mirjane Divac se opisuje upravo to koliko je značajno recimo da posmatramo dimenzionalnu ličnost i da sa jedne strane imamo nešto što se zove adaptacija ličnosti. Postoji recimo opisano 6 adaptacija ličnosti i svi mi, zapravo svaka ličnost, može da bude opisana kroz
ove adaptacije, kombinacijom tih adaptacija. I to je u stvari neko naše specifično mesto u koordinatnom sistemu uopšte ljudske psihe. I kako je potrebno da se u stvari posmatra tako i kada su ovi poremećaji u pitanju. Dakle, imamo jedan kontinuum od adaptacije preko organizacije do samog poremećaja i upravo kada posmatramo čitav taj kontinuum, mi ćemo mnogo više da se fokusiramo na ono gde osoba ima problem, u kojoj dimenziji ličnosti, šta je to na čemu treba potencirati, na čemu je potrebno raditi. To je jako važno da bi se na adekvatan način nekako celovito posmatrala ličnost i da bi se na adekvatan način pomoglo osobi. Upravo tu nemamo onda onaj kategorijalni pristup da osoba ili ima poremećaj ili nema poremećaj, kao da bi postojala jedna crta gde bi neko imao, a neko bio bez poremećaja. Ovde upravo govorimo da se radi o kontinuumu. Kada govorimo o uzrocima nastanka graničnog poremećaja ličnosti, govorimo o multifaktorijalnom poreklu. Sa jedne strane imamo genetsku predispoziciju i na posledku mi se rađamo sa određenim temperamentom, a taj temperament upravo podrazumeva intenzitet naših reakcija, brzinu reakcija. Mnogo toga je u stvari obojeno našim temperamentom. Naravno, to su biološki činioci, posebno značajan nivo serotonina. I na posledku tu su ti socijalni faktori, a to je recimo kako će se taj temperament dalje oblikovati, kako će se formirati karakter, svakako zavisi od poruka koje dete dobije tokom odrastanja. To su i verbalne i neverbalne poruke, modelovanje od strane drugih ljudi, pre svega naravno važnih drugih ljudi, roditeljskih figura ili onih koji su brinuli o detetu tokom odrastanja. Izuzetno je važno dalje socijalizacija, različite poruke koje dete tokom odrastanja dobija naravno iz okruženja, brojni drugi faktori koji utiču i koji negde određuju život, to sve utiče ukupno na to kako će se formirati ličnost i da li će se ličnost formirati u pravcu poremećaja ličnosti. Mislim da je nekako važno da napomenemo da čak i kada se uoče neki obrasci koji mogu da podsećaju, recimo u dečijem dobu, a da mogu da podsećaju na obrasce koji imaju ljudi sa poremećajem ličnosti, jako je važno kako se to dalje usmerava. Pre svega i kada se uoči da je dete recimo hipersenzitivno, da negdje možda naglašenije reaguje u nekim situacijama, da je impulsivnije. Ukoliko roditelji to prepoznaju na vreme, ukoliko ljudi koji su uključeni možda u obrazovanje tog deteta to prepoznaju i usmere, to može da bude vrlo kreativno i može na posledku da zaista pomogne tom detetu i toj osobi da razvije neki svoj talenat i da se ponovo formira na jedan veoma adekvatan, zdrav način, što je zapravo i najvažnije. S druge strane, ukoliko se to ne prepozna na vreme, ukoliko se nekako neadekvatno postupa u tim situacijama, postoji naravno rizik da će ta osoba u perspektivi i razviti neki od poremećaja ličnosti. Kada je u pitanju granični poremećaj ličnosti, mi već vidimo jasno simptome recimo u periodu adolescencije i tada se često kada je to sve manifestno jasno i postavlja dijagnoza, međutim uvek se uzima u obzir to da vremenom ipak dolazi do sazrevanja i da je taj period sazrevanja kod različitih ljudi različit i da treba pustiti da ipak nekako i sam ego bude zreliji i da se možda razvojno i prevaziđu neki obrasci koji su prepoznati ranije kao potencijalno alarmantni, da mogu da ukažu na potencijalno poremećaj ličnosti. Tako da treba biti obazriv, a s druge strane opet treba i sve analizirati da bi se postavila adekvatna dijagnoza. Prije nego što se osvrnemo na simptome, možda nije loše da se vratimo na
na to kako je ranije opisivan granični poremećaj ličnosti, mislim da bi moglo biti ilustrativno, upravo da bi ljudi možda slikovitije razumeli kako bi to moglo da izgleda. Jedan od termina, recimo, kako se ranije opisivao granični poremećaj ličnosti, bilo je takozvana ambulantna schizofrenija. Pa recimo, često ljudi za osobe sa graničnim poremećajem ličnosti kažu da su oni emocionalni vampiri, da oni u stvari iscrpljuju energiju drugih ljudi. A reč je o tome da oni pre svega imaju taj nesnosni, gotovo kontinuirani doživljaj praznine. Ta praznina je za njih jako bolna i ta praznina upravo ide iz tih burnih emocionalnih doživljavanja koje oni imaju, nestabilnosti u afektu, dakle čestih promena raspoloženja, velikog straha da će biti ostavljeni. Taj strah od napuštanja je ogroman i upravo ima veze sa tim zastojem praktično u tom ranom detinjstvu i poteškoćama koje upravo taj razvojni period nosi. Dete koje doživljava tako intenzivan strah od napuštanja, kako se ono u stvari osjeća? Ono u tom trenutku, recimo, osjeća ne samo da bi ono moglo biti napušteno od strane, recimo, dovoljno je samo to da se majka nije pojavila u određeno vreme negde, nije se vratila ili otišla pa je nema, i da dete ima doživljaj da se majka nikada neće vratiti, da je ono zauvek napušteno i ono što je detetov najveći strah jeste u stvari da ono neće preživeti, jer ne može da preživi bez majke, jel? I taj doživljaj u stvari je tako intenzivan, to je doživljaj to je doživljaj egzistencijalne ugroženosti, tako intenzivan kao preteća smrt. To je taj doživljaj koji osoba ima, pre svega koje dete ima kada je malo, i to je neretko doživljaj koji ima osoba sa graničnim poremećajem ličnosti. Upravo zbog toga što ne može adekvatno da izbalansira ta burna emocionalna doživljavanja s obzirom na to da koristi neke zapravo primitivnije mehanizme odbrane. I to je ono gde u stvari nastaje problem. I onda se dešava upravo to da postoji stalni strah od napuštanja, a s druge strane vrlo veliki strah od bliskosti, neprihvatanje sebe, od toga da osoba recimo govori za sebe, da mrzi sebe, do toga da to isto govori i za druge ljude. Pa kaže, onaj koji je u njenoj blizini, ona ga u jednom danu obožava, a nakon toga ga mrzi i sve se to dešava izuzetno brzo. To su sve simptomi graničnog poremećaja ličnosti. Ono što je jako važno navesti, to je da se često dešava samopovređivanje i to samopovređivanje ima za cilj da ublaži tu unutrašnju teskobu i bol. I to je ono što ćemo često čuti od ljudi sa graničnim poremećajem ličnosti. Toliko me sve unutra boli da sam morao da se povredim zato što to manje boli od onoga što se unutra nalazi. I onda naravno ulaze stalno u poteškoće u komunikaciji sa drugim ljudima i to su nekako, oni će takođe reći za drugi ljudi su pakao. I to je ono što je takođe značajno za granični poremećaj ličnosti jeste da su simptomi inače egosintoni. Zapravo, ljudi ne prepoznaju da imaju oni sami neki problem, kada govorimo sada o ovome što su karakteristike poremećaja ličnosti. A s druge strane, oni su aloplastični, utiču na druge ljude. I uglavnom, to je ono što se isto navodi često, ljudi koji imaju granični poremećaj ličnosti najčešće dolaze na psihoterapiju jer im smetaju drugi ljudi. Ne vide tačno da problem potiče u stvari od njih. Sad, ja to moram posebno da naglasim da oni u stvari i prepoznaju da imaju neku vrstu problema. Često prepoznaju da imaju problem u komunikaciji, imaju doživlje da ih svi ostavljaju, imaju uvek strah da će svako da ih ostavi. I to je ono što oni prepoznaju. S tim da često ne vide u stvari gde je uzrok tog problema. Ali do
dođu sa svim tim pitanjima na psihoterapiju. I onda i u tom psihoterapijskom odnosu, to je toliko važno, u stvari taj psihoterapijski odnos je za njih najdragoceniji. I u tom psihoterapijskom odnosu, taj odnos koji oni razvijaju sa psihoterapeutom je isto vrlo delikatan, jer upravo i kroz taj odnos se provlači sve ono isto što se provlači i kroz druge odnose. Dakle, oni i sa psihoterapeutom često ulaze u nešto što se zove recimo psihološka igra. I upravo šalju različite signale, imaju običaj da komentarišu, da na neki način možda upravo istestiraju granice tog psihoterapeuta, kao što to rade i sa drugim ljudima. I sa psihoterapeutom isto imaju to: mrzim te, nemoj da me ostaviš. I to isto poručuju. Zato je jako važno kada osoba radi psihoterapiju sa ljudima koji imaju granični poremećaj ličnosti. Mnogo je važno naglasiti da to mora da bude zaista osoba koja je sertifikovani psihoterapeut. I to vrlo jasno, osoba koja već ima nekog psihoterapijskog iskustva ili osoba koja je u procesu vrlo intenzivne supervizije. Što je to izuzetno delikatan posao i osoba koja se bavi psihoterapijom u radu sa graničnim poremećajima ličnosti mora vrlo delikatno da analizira sve vreme šta se dešava u psihoterapijskom procesu. Dakle, da analizira transfer i kontratransfer, odnosno odnos između terapeuta i klijenta, i zbog toga nekada ukoliko ovi ljudi otpočnu psihoterapijski rad sa osobama koji nisu adekvatno edukovane, to može da bude povređujuće za njih. Jedni i drugi imaju problem. Problem poteškoće u komunikaciji, u odnosu. Ja bih najprije rekla da se osobe koje imaju granični poremećaj ličnosti često u stvari osjećaju kao da su na roller coasteru. To su u stvari tako burni ti emocionalni doživljaji o kojima sve vreme govorimo i mislim da se slično osjećaju i ljudi koji su u njihovom okruženju i kojima je stalo do njih. Šta se u stvari dešava? Šta vide ljudi koji su članovi porodice? Oni vide upravo neke brze ishitrene reakcije, nekada vrlo plahovito ponašanje. Često različite autodestruktivne obrasce, da osoba recimo ima od toga da se samo povređuje, na različite načine to radi, do toga da u situacijama kada dođe do konflikta ne bira reči kako će povrediti drugu osobu. S druge strane, nekada može da ispolji neku vrstu i heteroagresivnog ponašanja. Dakle, i sprem druge osobe opet od tog doživljaja nemoći. S druge strane, nekako čini se kao da ne može da se uspostavi kontinuitet i ono što najveći problem predstavlja to je što odnos sa tim drugim ljudima iz okruženja ide od obožavanja do mržnje i tako kontinuirano, kao na roller coasteru upravo. Mislim da bi bilo izuzetno važno da nekako ljudi koji su u okruženju i koji imaju osobu do koje im je stalo, a koja ima ovu vrstu poremećaja, da najpre samo pokušaju da razumeju kako se ta osoba osjeća. I mislim, možda najvažnija poruka za njih jeste da razumeju da to što ispoljava ta osoba nema veze sa njima, sa ovim ljudima koji su u okruženju. Dakle, to kako se ponaša osoba sa graničnim poremećajem ličnosti ima veze samo sa njenim problemima koji su duboki, unutrašnji i čini je u stvari disfunkcionalnom u mnogo čemu. Dakle, to su izuzetno burna emocionalna doživljavanja sa kojima ta osoba, ona nema dovoljno resursa da može da se sa tim izbori i da to adekvatno stabilizuje u sebi. I onda je nekako jako važno da osoba koja je tu u neposrednoj blizini, da razume da u stvari ta osoba koja ima granični poremećaj ličnosti ne radi ništa tako što, kako se to kod nas popularno kaže,
tera inat ovom drugom, nego zaista ima taj rascept, to jako veliku buru, tu prazninu unutrašnju koja u stvari negde tera na to da tako impulsivno i brzo reaguje. I šta bi bilo potrebno u stvari toj osobi koja ima granični poremećaj ličnosti? Kontinuirano je potrebno u stvari da se umiri, a kako se u stvari ljudi umiruju? Kako se mi svi u stvari umirujemo u situacijama kada smo u stanju neke krize? Prvo je važno da umirimo ono, kako bismo mi u transakcionalnoj analizi rekli, da umirimo ego stanje dete, da se u stvari ono kako smo se umirivali kada smo bili deca. Šta je prvo važno kada se dete rodi u tim prvim fazama? Jako je važno da se postigne određena rutina, da se zna recimo kada dete jede, kada spava, da postoji određena rutina i to je nekako uvek važno svima nama za umirenje. Šta god da se dešava, kada mi pokušamo da uspostavimo neku novu rutinu, imamo makar neke odrednice koje nas negde vraćaju u to stanje stabilizacije, mi se već osjećamo bolje. Tako je i sa ljudima koji imaju granični poremećaj ličnosti, iako se to značajno teže kod njih u stvari postiže. Zato je potrebno da ljudi koji su u okruženju negde prvo oni sami se negde postave tako da postave vrlo jasne granice, ali to su granice koje se postavljaju na način da se poštuje biće druge osobe. Dakle, da se u komunikaciji nikada ne koriste etikete praktično za onu drugu osobu. Šta bi to značilo? One negativne etikete. Da se ne govori negativno o biću druge osobe. To je jako teško. Čini se da u našoj kulturi pre svega nekako ne mogu ljudi da se posvađaju, a da pritom jedno drugo ne vređaju. Ali to je nešto što je najznačajnije u komunikaciji. Da se uspostavi takva komunikacija da čak i kada postoji sukob mišljenja, uslovno rečeno svađa, da i tada recimo nema uvreda bića druge osobe. Znači govorimo, ako možemo da pohvalimo osobine, to bi bilo divno i to nekako treba uvesti u rutinu. To je uvek prečica ka dobroj komunikaciji, da bude jedna autentična pohvala onoga što zaista, da i samoj osobi koju hvalimo to bude uverljivo, da to bude ono kako i mislimo, da se prisetimo šta je to u stvari što imamo da pohvalimo kada su osobine u pitanju, a kada je ponašanje u pitanju, onda možemo i da pohvalimo, a možemo i da osporimo ponašanje. S tim što osoba koja ima granični poremećaj ličnosti, kada pravimo bilo kakvu konfrontaciju, kada osporavamo bilo šta, veoma je važno na koji ćemo to način raditi. Zato što nekada ta osoba prosto ne može da nas čuje. Hajde da pođemo ovako od sebe. Kada mi burno reagujemo, kada mi skočimo pa viknemo, pa nekako smo neadekvatni u tom odnosu, kada se osjećamo jako ili kada se osjećamo slabo. Mislim da će odgovor biti da je to onda kada se mi u stvari osjećamo slabo. Tada postanemo tako agresivni u kontaktu. I upravo to jeste razlog zbog čega se osoba sa graničnim poremećajem ličnosti tako impulsivno reaguje. Ona se brani. Ona se štiti, ona nekako nema doživlje tog kontinuiteta, nema doživlje zaštite sopstvenog ega i zbog toga, između ostalog, vrlo burno i impulsivno reaguje, ne može da se izbori sa tim unutrašnjim doživljavanjima. I onda, ako tako posmatramo, onda kada uđemo u bilo kakav konflikt sa osobom sa ovim problemom, jako je važno da joj pružimo stabilizaciju. Dakle, da se ona osjeća zaštićena u tom odnosu. Iako napravimo konfrontaciju, iako pokažemo da negde jasno postoji granica. Osobi sa graničnim poremećajem ličnosti su jako potrebne granice. Oni zapravo, to se zove granični poremećaj ličnosti zato što je to poremećaj koji se negde nalazi između neuroza i psihoza, između nepsihotičnih i psihotičnih poremećaja, a ne zato što ima neke druge veze sa granicama. A što se tiče u stvari tih ego granica, možemo da kažemo u stvari da ih nema na adekvatan način. Zapravo da su one vrlo fluidne, neadekvatne i da im je izuzetno potrebno da sa druge strane, s obzirom da oni sopstvene granice ne mogu da postave na adekvatan način, bitno je da im onda okolina pomogne u tom postavljanju granica, tako što će granice postaviti jasno, a opet uz poštovanje ovih
pravila komunikacije. Često se javlja komorbiditet recimo sa zloupotrebom psihoaktivnih supstanci, alkoholizmom. U stvari osobe koje imaju granični poremećaj ličnosti imaju potrebu da nekako umire ta svoja unutrašnja doživljavanja tako intenzivna i između ostalog neretko posežu upravo za alkoholom i narkoticima različitim. Takođe često se dešava da se razvije recimo stanje depresije ili postoji recimo i izraz, Akiskali je govorio da je u stvari granični poremećaj ličnosti neka vrsta atenuisanog bipolarnog afektivnog poremećaja. Odnosno, dešava se nekada da se neko stanje prepoznaje kao granični poremećaj ličnosti, a da se onda u stvari kasnije vidi da se tu ipak razvija i bipolarni afektivni poremećaj. Granični poremećaj ličnosti, kažem, često bude nekako fioka u kojoj se svrsta i nešto što ne pripada konkretno samo ovom entitetu, zato što različiti su poremećaji ličnosti i drugi, koji opet imaju vrlo jasnu ovu graničnost, odnosno tu graničnu organizaciju. Zato dolazi i do zabune. Imamo naravno i mešovite poremećaje ličnosti koji sve to ukupno koji opet podrazumevaju više karakteristike različitih poremećaja ličnosti koji su objedinjene. I naravno, takođe kod graničnog poremećaja ličnosti moguće je da dođe do različitih epizoda. Dakle, evo, možda sad ovako ja ću ovde napomenuti i uopšte kako funkcioniše između ostalog i lečenje. S obzirom na to da se kod graničnog poremećaja ličnosti javljaju i različite epizode, posebno u nekim vrlo stresogenim životnim okolnostima, pa tu sad postoje recimo epizode depresije koje su prilično česte ili nekada mogu da se jave i psihotične epizode. Dakle, epizode u kojima imamo i elemente otuđenja od realiteta. I to su stanja kada je potrebno uključiti i farmakoterapiju. I između ostalog, što se samih lekova tiče, imamo sad različite lekove koji se primenjuju u zavisnosti od toga u kom smeru dolazi do pogoršanja stanja kod ovog poremećaja ličnosti. Onda ćemo u određenim fazama primenjivati recimo lekove iz grupe antidepresiva, stabilizatora raspoloženja takođe. Lekovi iz grupe antipsihotika u stvari često budu potrebni, možda u nekim značajno manjim dozama nego što bi se to primenjivalo recimo kod nekih teških psihotičnih poremećaja. I tu je sada značajno da napomenemo da imamo i savremene antipsihotike, sad imamo i antipsihotike treće generacije koji su zaista dobro pokazali kod ovih poremećaja, posebno kada imamo i komorbiditet recimo sa zloupotrebom psihoaktivnih supstanci. Tako da imamo mogućnosti da na različite načine zaista pomognemo pacijentima i u stanjima kada su oni zaista u takvim pogoršanjima. A kada se stabilizuju takva pogoršanja, onda ono što možemo da kažemo da je suština lečenja, to je upravo psihoterapija. Psihoterapija je proces koji je zaceljujuć i isceljujuć u ovom slučaju. I to je nešto što je posebno dragoceno za ove ljude. Kažem, psihoterapija nekada nije dovoljna. Nužno je da imamo oslonac i u farmakoterapiji da bi uopšte osoba mogla da adekvatno prorađuje sve to što su unutrašnji doživljaji, zato što oni nekada budu toliko burni da zaista nije moguće uopšte obavljati psihoterapijski rad u takvim uslovima. Ali kad je psihoterapija u pitanju, ona najčešće duže traje, potrebno je da postoji kontinuitet i ono što je najvažnije, to je upravo taj odnos između psihoterapeuta i klijenta. Jer ono što treba da se dešava u tom odnosu, to je da se klijent pre svega osjeća bezbedno.
da ima mogućnosti da podeli sa psihoterapeutom sve to što doživljava, da čak i te situacije koje su vrlo delikatne, kada taj klijent koji dolazi na psihoterapiju u stvari na isti način se ponaša prema psihoterapeutu kao što se ponaša i prema ljudima iz sopstvenog okruženja, znači da tu dobije adekvatan odgovor, da nakon toga terapeut adekvatno prorađuje taj odnos i da upravo svaki put kada pokuša da koriguje bilo šta kod klijenta, da to radi uz jednu adekvatnu stabilizaciju. Da bi taj klijent opet mogao u bezbednom okruženju da napravi korekciju i onda da taj odnos koji je tu sada nekako ponovo uspostavljen, mi praktično imamo jedan, kao da se ponovo odigrava taj roditeljski odnos između roditelja i deteta u tom terapijskom odnosu, da bi se kasnije to naravno pretvorilo u jedan odnos dvoje odraslih ljudi. To sad sve delikatni trenuci upravo u tom relacionom pristupu koji je izuzetno važan ovde u psihoterapijskom radu sa ljudima koji imaju poremećaj ličnosti. I mnogo je važno da napomenemo da ranije nekako kada se govorilo o ljudima sa poremećajima ličnosti, uvek se potenciralo da su to trajni obrasci i da tu nekako nema pomoći, da će to tako biti čitavog života. Upravo sa napretkom i psihoterapije, ali i sa novim generacijama lekova i uopšte bavljenjem ovim poremećajima ličnosti u svakodnevnom radu i kada su u pitanju psihijatri i kada su u pitanju psihoterapeuti, mi vidimo da je sve češće moguće da dođe do jako velikog boljitka i upravo do tog mnogo bržeg sazrevanja ličnosti nego što bi to bilo da ne postoji taj psihoterapijski rad i tako posvećen psihoterapijski rad i taj savremeni farmakoterapijski pristup koji je izuzetno značajan. Mi smo socijalno biće i jako je važno da komuniciramo sa drugim ljudima. Mnogo bi bilo važno da osoba nauči da prepozna koji su to okidači. Koji su to okidači koje vode u te epizode tako dramatičnih doživljavanja, između ostalog epizode samopovređivanja. Ono što bi bio najviši mogući terapijski cilj za svakog čoveka, naravno, a posebno za granični poremećaj ličnosti je vrlo teško savladiv, to je nekako samo prihvatanje i samo ljubav. I to je, kažem, opet jako dalek cilj i vrlo teško savladiv, ali bi bilo važno makar neke korake u tom smislu preduzimati. A to je nekako da recimo ljudi naprave koji su to koraci koji mogu da urade, kako sebe da zaštite, kako sebe da pomognu u situacijama kada se osjećaju tako uznemireno. Postoje recimo različiti psihoterapijski pravci koji su baš tako osmišljeni da se baš bave ljudima sa graničnim poremećajem ličnosti i oni imaju različite tehnike, na primjer, da u tim situacijama, zapravo da osoba kada je stabilna, kada se osjeća dobro, recimo napravi neku kutiju u kojoj će ubaciti neke predmete koje upravo podsjećaju na neke trenutke u životu koje negde pružaju instant stabilnost, nešto što će joj pomoći da se stabilizuje u situacijama kada se osjeća jako uznemireno. I onda bi recimo osoba kada kreće ta kaskada, kada se desi taj trigger, kada dođe do destabilizacije, možda uzela tu kutiju, možda pročitala nešto što je sebi pisala u trenucima kada se osjećala dobro. Pogledala možda neke slike, nešto još sebi ubacila što bi moglo da je umire u tim trenucima. Takođe, da postoji recimo spisak koraka koje može osoba da uradi u situacijama kada se osjeća loše. Recimo, čiji je to broj telefona koji će najpre pozvati, da razgovara, da priča o tome, kako da prebaci fokus na nešto drugo. Nekad je potrebno da u stvari doživi neki vrlo jak, intenzivan stimulus da bi mogla da prebaci fokus na nešto drugo. Znači, važno je nekako da ta osoba upozna sebe, da upozna šta je to što joj se dešava i da nekako samo prihvati da to što joj se dešava nije nešto čega treba da se stidi. To je nešto što je deo njene ličnosti i njena ličnost zaslužuje
da ju se pomogne, da bude zaštićena i da to traži na jedan adekvatan način. Bitno bi bilo upravo da nauči da o tome razgovara sa ljudima iz okruženja. S druge strane, bilo bi divno da i ti ljudi iz okruženja budu senzibilisani na adekvatan način, da umeju adekvatno upravo da pruže osobi ono što je potrebno, a to je stabilizacija, negde zaštita, da se osoba osjeća bezbedno, da je ponekad i kada mora da odreaguje burno, da zna da neće biti odbačena i u tim situacijama. A onda kasnije kada prođe ta bura, da onda možda upiše kako se osjećala, šta je tada uradila i šta je zaključila iz toga, kako bi to sve ponovo pročitala i opet se vratila na to šta je to može stabilizovati. Naravno, obraćanje stručnicima iz oblasti mentalnog zdravlja je nešto što je dragoceno. U radu sa ljudima koji imaju granični poremećaj ličnosti i sami psihoterapeuti imaju specifične principe. Recimo, postoje dogovori u kojim situacijama osoba može i da pozove psihoterapeuta, tako da nekada i on može da ukaže prvu pomoć. Postoje brojni SOS telefoni koji upravo mogu da posluže za to da osoba kada je u stanju krize može da pozove da se umiri. Važno je da postoji čitava kaskada koraka od toga da ima određeno bezbedno mesto, da upravo se napravi takvo povezivanje stimulusa koje nas umiruje. Naš mozak inače tako uči. Određeni stimuluse koji su se blisko dogodili, naš mozak objedinjuju jednu celinu i mi ih doživljavamo celovito. Tako da recimo ukoliko mi znamo da se umirimo inače, recimo kada uđemo u svoju sobu ili sednemo u određenu fotelju ili pustimo film da pogledamo ili skuvamo sebi kafu, onda je to neki ritual koji povezujemo upravo sa umirenjem i važno je da ga i primenjujemo u situacijama kada se osjećamo uznemirenim ili recimo da se osjećamo mirnije kada razgovaramo sa tačno određenom osobom, pa i to najavimo između ostalog kad budem bio uznemiren, ja ću tebe pozvati, jel da je to u redu i tako dalje. Znači upravo kada se o tome više govori i kada se polako ti koraci, kada se napravi čitav algoritam koraka, onda to bude značajno bolje. I takođe je važno da ljudi koji imaju granični poremećaj ličnosti razumeju značaj farmakoterapije. Dakle, lekovi su oni koji mogu da izbalansiraju to što se hemijski dešava zapravo u njihovom mozgu i što je jako važno da bi se napravio između ostalog dobar balans i na planu emocija i uopšte u njihovim razmišljanjima i na planu ponašanja. S obzirom da to jesu tri plana koje su nekako posebno narušene i ugrožene kod ljudi sa poremećajem ličnosti. Dakle, to bi bile otprilike saveti za samopomoć. Mislim da dugujemo svim gledalcima koji se danas pitaju da li ja imam granični poremećaj ličnosti, da još jednom pojasnimo to, da imamo jedan kontinuum, na jednom kraju kontinuuma se nalazi adaptacija ličnosti. Dakle, adaptacija ličnosti je nešto što svaki čovek ima. Dakle, svaka osoba se može definisati kroz kombinaciju adaptacija ličnosti. A upravo se te adaptacije ličnosti zovu na sličan način kao i sami poremećaji ličnosti. Pa slično imamo obsesivno-kompulsivnu adaptaciju, antisocijalnu adaptaciju ličnosti, šizoidnu. To samo govori u prilog tome da u stvari u svakom od nas postoje određene crte ličnosti koje nalikuju onim crtama koje imaju i ljudi sa poremećajima ličnosti. Ali opet sada govorimo o tome da imamo jednu stranu kontinuuma gde su adaptacije, na drugoj strani kontinuuma jesu ljudi sa poremećajem ličnosti. Ono što je jako važno naglasiti upravo jeste nivo funkcionalnosti. Dakle, osoba koja ima granični poremećaj ličnosti ima priličan problem sa funkcionisanjem na različitim poljima. Pre svega u međuljudskim odnosima, u partnerskim relacijama, takođe u poslovnom okruženju, dakle ima poteškoće i u ljubavi i u radu. I taj nivo funkcionalnosti je takođe veoma značajan. Ne samo ovako pojedinačne crte o kojima smo pričali. Bitno je da napomenem da osobe koje imaju granični poremećaj ličnosti
mogu da normalno rade, mogu da zasnivaju porodice, da funkcionišu u svakodnevnom životu, s tim da oni imaju poteškoću, imaju disfunkcionalnost u svim ovim relacijama i veoma bi bilo važno i dragoceno za njih pre svega, a onda i za ljudi iz njihovog okruženja, ukoliko bi oni pravovremeno potražili pomoć i dobili upravo različite mehanizme kako da se nose sa tim svakodnevnim stresom, budući da bazično nemaju adekvatne resurse da taj stres dobro izbalansiraju i da se adekvatno adaptiraju. To je ono što je problem, što se oni nemaju dobre resurse da se adekvatno adaptiraju na te stresogene situacije. Na posledku, kada su u pitanju ljudi iz njihovog okruženja, ljudi kojima je stalo do njih, članovi porodica, opet bih voljela da danas ponesu samo kao savet da to što rade ljudi sa graničnim poremećajima ličnosti, to kako se ponašaju, jeste u stvari reakcija na to što oni doživljavaju, a što je izuzetno turbulentno, izuzetno za njih dramatično i zapravo nema veze sa samim članovima porodice najčešće. Nekada naravno uvek tu postoji neki trigger, nešto što uzrokuje reakciju, ali definitivno intenzitet reakcije ima u mnogome veze upravo sa tim kako se osoba osjeća, šta je to što doživljava i onda kada svet posmatramo iz njihove perspektive, bit će nam i lakše da budemo sigurna baza za njih, ukoliko je to naravno neko do koga nam je stalo i sa kim želimo da nastavimo da živimo.